poszedł za mroźną ulicę dworu i stanę tam pod grozą dworu i zbliżę tam Popularni glumac Ivan Bosičić nastupio je u Kulturnom centru Gradiška i tom prilikom izveo muzičko-poetsko veče pod nazivom Par stihova za nas. Bosičić je izvodio ruske romanse, filmsku i savremenu pop muziku, prožetu poezijom najvećih domaćih i stranih pjesnika poput Šantića, Rakića, Antića i Jesenjina. Zapravo ovo je jedna glumačka ispovest svim raspoloživim sredstvima. Prepuno muzike, zato što ja smatram da gde prestaje reč, tu počinje muzika. I mislim da je to, i meni je to, a Boga mi vidim i publici, podjednako uzbudljivo. S druge strane, ovo je večer u slavu velikih pesnika. Nekih ljudi koji su bolje od nas, konkretno bolje od mene, umeli da sroče svoje iskustva u životu, roditeljstvu, ljubavi, braku. I da se podsjetimo da postoji, još uvek postoji kvalitetna muzika, koju svi znamo, samo smo mi zaboravili da je pevamo. E zato na ovim večerima svi pevamo u glas, a mnogi recituju sa mnom. Sa mnom, ispod crnog neba, pronađeš hleba, komadić vremena. Pronađeš sunca, komadić vremena. Pronađeš života, komadić zreli, ili crkneš, ako crći treba. Publiku na Bosičićevim večerima uglavnom čine pripadnice ljepšeg pula, iako kaže on mnogo mu znači kada se pojavi i poneki muškarac. Ja to razumem, zato što je ovo jedno muško veče. Dame se neće uvrediti, njima će to samo da bude drago, zato što vide pet muškaraca, uključujem tu i svoje muzičare koji putuju sa mnom, koji su otvoreno muški ispovedaju, govore o ljubavi, ne podilaze, nema lažne patetike i neke isprazne lirike, nego se onako otvoreno govori o životu. A džentlmeni koji dođu zapravo se obraduju upravo tome, jer vide da još neko osjeća, još neko ima probleme. Tako da je ovo jedan program za sve. I u početku su samo dolazile dame, onda je došao poneki mrzovoljni džentlmen, sada mi se čini da je to već onako skoro pa pola-pola. Bosičićev umjetnički program rijetko je viđen na našim prostorima jer sadržaj njegovih koncerata čine savremene pop melodije kako evergreen, tako i ciganske romanse. Osim što recituje i pjeva, Ivan Bosičić na ovim muzičko-poetskim večerima publiku zabavlja i plesom. Kaže da se 16 godina intenzivno bavio folklorom. To mi je mnogo pomoglo kasnije kada sam došao u Beograd, kad sam počeo da se bavim mjuziklom. Bio sam potpuno spreman za taj žanr i onako s dramskom karijerom ja sam negovao tu musical karijeru. Igrao sam u pozorištu na Terazijama, to je jedino muzičko pozorište na Balkanu. Mnogi ne znaju kakve čarobne stvari se tamo prave. Ovo muzičko iskustvo koje ja predstavljam na ovim večerima, zapravo tamo sam izučio. I da vam kažem, prošao sam mnoge sportove, mnoge sekcije. Glumac sam već 20 godina. Ali smatram da je najkorisnija stvar za mladog čovjeka folklor. To je spoj umetnosti, sporta i tradicije. Muzičko-poetsko veče autorskog projekta Ivana Bosičića pod nazivom Par stihova za nas premijerno je izvedeno 2009. godine u Beogradu.